Idemo sada u Kraljevo, tamo je Vera Aksentijević. Vera, Zapadna Morava se izlila od Kraljeva do Vrnjačke Banje, to je posljednja informacija koju mi imamo. Kakva je situacija sada, koliko je ozbiljno? Zorane, trenutno je stabilna situacija, ali svi su u pripravnosti. Za 3 sata koliko nije bilo padavina, nivo vode u Zapadne Morave spustio se za nekih 25 cm, ali to je neznatno u odnosu na 3,5 metra koliko je tokom jučerašnjeg i današnjeg dana dostigla kotu. Kiša ponovo počinje da pada, te eto razloga da sve ekipe budu, kažem, na oprezu, posebno u naselju Grdica, gde je samo tokom dana evakuisano oko 500 ljudi. Pripadnici žandarmerije i druge kopnene brigade Vojske Srbije prebacivali su ih čamcima do osnovne škole u tom naselju, odakle su ih ekipe Crvenog krsta posle ukazane prve pomoći prevozili do hotela Termal, gde je obezbeđeno 200 mesta. Ostali su uglavnom otišli kod rodbine i prijatelja. Pojedinci i brojne institucije i ustanove i privatne preduzeća iz Kraljeva pritekli su u pomoć i meštanima koji su ostali zatočeni u svojim kućama. Izmestili su se na više spratove, ali su bez struje i vode. Pomažete celu noć ovako? Pa i celo jutro, i ceo dan, i celu noć. Evo, bitno je samo da ljudi što pre da obezbede neke, da kažemo, minimum uslove. Ko je već ostao na spratovima, ko ima tu stoku, eto, da se posveti pažnja tome. Nosimo hranu, kuvano nešto i neke osnovne potrepštine što im je najneophodnije trenutno. A eto, nosimo i znak podrške koliko možemo, neke pažnje. Je li ima hrane za stoku? A Boga mi. Stoku nismo hranili uopšte od kad je ušla voda. Hoće li preživeti? Preživeće. Nadamo se da hoće. Jesu vam dopremali hranu danas za stoku? Ne vredi ni da nam dopreme, mi to nema gdje da položimo, jer one su u vodi do metara. Rasla su u vodi. Jeste, sve je znači u vodi, to nos ide, matica ide kroz štalu. Ugroženim meštanima u priobalju Zapadne Morave pomoć su ponudili i naši ljudi iz inostranstva, ali jedan broj Kraljevčana sprema se večeras da sa čamcima i potrebnom opremom krenu i put Obrenovca. Pridružit će se grupi od 80 dobrovoljaca iz Južne srpske pokrajine koje je organizovala Kancelarija za Kosovo i Metohiju u Kraljevu. Dakle, u Kraljevu trenutno situacija jeste stabilna, ali su svi na oprezu i svi iščekuju sa neizvesnošću ovu noć. Zorane? Vera, hvala. Sada idemo u Svilajnac, tamo je Dragan Marković i danas je tamo bilo najkritičnije posle Obrenovca, probijanje nasip na Resavi. Dragane, kako je sada? Svilajnac je noćas okružen vodom i mrakom, nema struje, nema vode, prodavnice su zatvorene, gorivo se ne toči na pumpama, više hiljada građana zatvoreno je u svojim domovima, teško može da im se dopremi hrana i voda. Ovaj grad proživljava možda i najteže trenutke u poslednjih nekoliko decenija. Ipak život ide dalje. Na delu su solidarnost i entuzijazam ljudi. Pored mene je predsjednik opštine Predrag Milanović. Može li taj entuzijazam i ta solidarnost da ponovo pokrenu taj točak i da sve vrate na normalne tokove? Pa kao što vidite, ovdje ima 10 traktora i nekih drugih privatnih mašina, znači da su ljudi spremni da pomognu i ljudi to rade lako. Ne rade pumpe, ali očigledno nekog goriva ima negde, nema mehanizacije, ali očigledno da postoji neka mehanizacija, postoje neki ljudi koji su na ulicama i mi se nadamo da to je jedini motor koji sad pokreće Svilajnac. Ja se iskreno nadam da ćemo da izađemo iz ovih problematičnih trenutka i kao što ste rekli, ovo su možda i najteži trenuci koje mi proživljavamo kao svi građani. Ja ne znam, u istoriji se dogodio ovakav trenutak. S druge strane, ja bih rekao još jednu stvar koja je jako bitna. Nama se ne javljaju ljudi, znači praktično svi ljudi su ili ne mogu da izađu ili su na ulici i pomažu ovim drugima. Da li ste uspeli da spasete sve one kojima je pomoć vaša bila potrebna? Blizu 1000 ljudi je izvedeno iz svojih domova i ja mislim da smo skoro uspeli sve. S druge strane, nismo imali ljudskih žrtava, što je jako bitno u ovako teškim trenucima. Uspeli smo danas da dostavimo vode, nešto hrane. Za sutra smo već organizovali dotok hrane iz drugih gradova, hleb na prvom mestu, tako da
Ja mislim da ćemo uspjeti u svemu. Koliko može da se izdrži ovako? Pa očigledno da može jako dugo da se izdrži. Ali još uvek vam je potrebna pomoć i države i svih ljudi. Ja bih se zahvalio svim ljudima koji su danas došli i naravno i našim ministarstvima koji su slali ne samo pomoć u hrani, nego i jedinice koje su bile sa nama. Očekujemo i sutra da nam priteknu pomoć. Prosto ovde je grad potpuno poplavljen i mi nemamo snage da sami to uradimo, ali imamo mnogo dobre volje. Imate dosta volje i sigurno ćete uspeti. Hvala vam lepo na gostovanju u emisiji. Još da kažemo, Svilajnčani ne strahuju samo od reke Resave. Oni sada strahuju i od Velike Morave. Saznajemo da raste vodostaj na toj reci, ali verujemo da to neće potrajati dugo i da će već sledećih dana ovde sve biti u normalnim okolnostima. Dragane, imam jedno pitanje, znam da si ceo dan u Svilajncu, ali me zanima imaš li kakve informacije kako je u Jagodini, a posebno kako je u Paraćinu, gde je danas takođe i juče bilo veoma teško? Izuzetno je teška situacija i u Paraćinu i u 20-ak sela Jagodinske pa i Rekovačke opštine. No i tamo je na delu solidarnost ljudi. U Jagodini je dosta toga dobro organizovano, hrana se doprema ljudima koji su zarobljeni, da tako kažemo, u svojim domovima, ali saznajemo da su Paraćinci danas uputili apel svim ljudima i vladi i svim državnim organima. Njima je potrebna pomoć, potrebni su im spasioci, potrebni hleb, voda za piće, potrebni su im sve ostale stvari koje se dopremaju u ovako katastrofalnoj situaciji. Verujemo da će se i ovde pokazati ta poznata srpska ljudska solidarnost i da će pomoći Paraćincima da i oni izađu iz svih ovih teškoća. Dragane, hvala. Pre nego što je emisija počela, saznala sam da je Sava ovog časa premašila svaki istorijski rekord. Dakle, premašila je 591 cm na 500, proglašava se vanredna odbrana. Biljana, hvala. Ja se nadam da mi sada na liniji imamo, pošto je i u Krupnju situacija teška, nadam se da na liniji imamo predsjednika opštine Krupanj, Radeta imamo moju koleginicu Milenu Antić-Jakovljević koja je pokušala da se danas probije do Krupnja. Milana, jeste li uspeli da se probijete ili dokle ste stigli? Nismo uspeli, Zorane, da dođemo ni iz drugog pokušaja do Krupnja. Probali smo na sve moguće načine putnim pravcima od Loznice preko Stolica. To je jedan putni pravac, drugi je pravac od Loznice preko Zavlake, Bele Crkve. Međutim, brojni odroni klizišta onemogućili su našu ekipu da dođemo do samog naselja Krupanj. Tamo je i dalje oko 17.000 stanovnika, već treći dan odsečeno od sveta, nemaju električne energije, nemaju vodu za piće, nedostaje im hrana. Ono što smo uspeli da saznamo preko komunikacije posredstvom mobilne telefonije koja je tek povremeno omogućena, tamo je i dalje situacija veoma teška. Veliki broj kuća su klizišta ili porušila ili oštetila, veliki broj meštana ne zna kako da se snađe jer su na sve strane bujični potoci naneli mulja, naneli mnogo drugih predmeta i svega što je voda mogla da ponese, ali ono što su nam još rekli, nažalost, bujica je odnela i jedan ljudski život. Tamo sigurno narednih dana još uvek neće moći stanje da bude bolje, a za sada ono što nam najavljuju jeste da će već sutra ponovo sami meštani krenuti da raščišćavaju puteve, da omoguće da bar jedan od brojnih putnih pravaca bude dostupan kako bi se dopremila neophodna pomoć, lekovi i izvuklo stanovništvo koje je zarobljeno vodom. Zorane? Milena, kaži nam, pošto nisi uspela da stigneš do Krupnja, kakva je situacija inače u Lozničkoj opštini i uopšte u okolini Loznice? Da kažemo da je u Loznici od tokom popodneva počela da se povlači i Drina i reka Jadar. Ostale su brojne potopljene kuće i površine pod vodom, a od jutra se angažovano još 10 čamaca kako bi se dostavljali voda, hrana i druga neophodna pomoć na velikom području, s obzirom da je oko 20.000 stanovnika Lozničkog kraja u ugroženom području, 5.000 kuća je poplavljeno vodom, više od 2.000 hektara obradivih površina jeste pod vodom, a 16 naseljnih mesta Lozničkog kraja je i dalje ugroženo,
ugroženo, među kojima je 6 još više ugroženo u odnosu na druge. To su mesta Straža, Gornji Donji Dobrić, deo Lešnice, Jelav, Kozjak. Evakuacija stanovništva nastavljena je u toku dana. 60 ljudi smešteno je u sportskom centru Lagator ovde u centru grada, ali je većina ljudi ipak odlučila da smeštaj pronađe kod rodbine i prijatelja. I ovde za sada je stanje tako da električne energije nema u 2/3 mesnih zajednica. Voda za piće se koristi tamo gde postoji, dakle vodovod je potvrdio ispravnost vode, ali je problem dopremanje hrane do velikih i udaljenih mesta do kojih još uvek ne može da se priđe jer su i dalje opkoljeni vodom koja se zadržava, iako se, kažem, reke Drina i Jadar povlače. A da pomenemo i susedne opštine, Zorane, to je Ljubovija i Mali Zvornik i kod njih je stanje dalje veoma teško. Možemo reći da je iz Ljubovije prokršten putni pravac ka Valjevu i Malom Zvorniku, međutim od Malog Zvornika ka Loznici i dalje je nemoguće doći s obzirom da je na magistralnom putu Odron krenuo kod starog železničkog mosta. To je pešački prelaz koji spaja Veliki Zvornik i Mali Zvornik, dakle susednu obalu Drine. Takođe u ove dve opštine nema struje, nema vode i više od 2/3 stanovnika je i dalje u ugroženom području. Da kažemo još za Loznicu, magistralni put prema Šapcu od 19 časova je prohodan. Zorane? Milena, hvala ti na ovom dosta iscrpnom izveštaju. Koje je bilo zloupotrebe, kako smo čuli, u povećanju cena vode i hleba u nekim gradovima, istovremeno mnogo više građana pokazalo je solidarnost. Veliki broj građana odazvao se javnom pozivu da se pomogne u odbrani Šapca. Više hiljada dobrovoljaca krenulo je iz Beograda, ali i iz drugih gradova u Srbiji. Iz Niša večeras 150 osuđenih za lakša krivična dela i 50 zaposlenih u KPZ-u kreće put Šapca, kako bi pomoglo u odbrani od poplava. Ugroženima u Obrenovcu pomažu i azilanti koji su smešteni u školu u Bariču. Da budu solidarni, građane je pozvao i patrijarh srpski Irinej, koji je posebno vernike pozvao da se uključe u pomaganje ugroženima. Da čujemo izjavu koju je patrijarh dao za RTS. Obraćamo se građanima Srbije, sveštenstvu i svim ljudima dobre volje. Nevolja koja je zadesila područje Srbije i zemalja u regionu poziva nas sve na hrišćansko milosrđe i bratsku nesebičnu pomoć. Pozivamo sve stručne, sposobne i sve ljude koji mogu da pomognu da se jave štabovima i predstavnicima državnih i lokalnih vlasti u mestima gde žive i da se stave na raspolaganje u spasavanju ljudskih života i zaštiti od poplava. Pozivamo sveštenstvo, vernike i sve ljude dobre volje u Beogradu da od sutra u ranim jutarnjim satima kod svih hramova počnu sa prikupljanjem pomoći u hrani, odeći, obući i posteljini. Pomoć će biti prikupljena sve dok za to bude bilo potrebe. Također molimo sve ljude dobre volje u otadžbini i rasijanju da se organizovano uključe i svako na svoj način pomogne u nevolji koja nas je neočekivano zadesila. Čuli smo patrijarha srpski, a sad srpskog pomoć Evropske unije u formi opreme, čamaca i tehničke opreme stiže u Srbiju u narednim satima. To je izjavio šef delegacije Evropske unije Michael Davenport i da time završimo. Poštovani gledaoci, čuli ste najnovije informacije o poplavama u Srbiji.